Odzvanjali su smeh i aplauzi dvoranom Pirotskog pozorišta na igranju posljednje komada domaćeg teatra na dijalektu koji se pojavio, čini se, u pravom trenutku kada je svima nama preko potreban predah od svakodnevice. I gde lakše pobeći od nje nego u pozorištu. Švaljerancija, nova predstava Pirotskog pozorišta koja je obeležila treće večer 14. revije predstava malih formi, na duhovit način prikazuje i našu narav i navike i specifičnost lokalnog govora kom se najviše raduje niko drugi nego Piroćanci. A svakom glumcu nagrada za dobro igranje i aplauz koji je publika od srca darivala. Cilj Narodnog pozorišta jeste da edukuje publiku i da na neki način upravo imamo takav repertoar koji je raznovrstan. Ali upravo ta činjenica da ljudi vole da dođu u pozorište da se nasmeju je, mislim, upravo taj lek koji u ovom trenutku treba svima. To je ono, neko moje mišljenje, verujem, mišljenje svih nas. Tako da, upravo iz tog razloga, mislim da je ova predstava na dijalektu došla u pravom trenutku. Ja neću da krijem svoje oduševljenje, ja sam presrećna bila što sam konačno uzela taj tekst na dijalektu u ruke. Radovali smo se svi podjednako, zato što stvarno smatram da je u ovom trenutku u našoj publici, ma svima nama, potreban smeh. Smeh kao lek. Ne kažem da naša publika ne voli druge žanrove, voli i tekako, ali u ovom trenutku čini mi se da smo dobro čuli publiku, potrebe naše publike i upravo stavili ono što je potrebno na scenu, a to je dobra komedija, zdrav humor, nešto naše, istinski, što se svako prosto može da se pronađe u tome i da se onako istinski smeje, da ode kući zadovoljan, spokojan, miran i da mirno spava. To sam čula od naše drage publike, da prosto treba im nešto, reći ću, usudit ću da kažem, nešto normalno, životno, istinski. Za publiku su predstave na dijalektu posebno uživanje. Za ansambl takođe je rad na ovakvoj predstavi nosi neku posebnu draž i lakoću stvaranja. Predstavu Švaljerancija režirao je Zoran Živković po tekstu Srbislava Minkovića. Dakle, radili smo vrlo, vrlo ozbiljno. Ja sam uživala svakog dana, to su toliko lepe probe i čini mi se pamtiću više čitav proces nego naravno na kraju samu predstavu. Stvarno smo svi uživali, vidim i po reakcijama publike da je ovo prošlo i tekako dobro i stvarno se nadam da ćemo dugo, dugo da igramo ovu predstavu. Ja mogu da kažem da posle dugi niz godina smo i mi glumci bukvalno uživali u tom procesu rada. Probe su bile neverovatno kreativne, stalno neka nova rešenja, naravno tu je naš dragi kolega Zoran Živković koji je reditelj predstave, ali svi smo učestvovali u davanju nekih malih ideja, tako da je za mene posle toliko godina igranja u ovom pozorištu ponovo iznova stvoreno neko baš onako iskreno zadovoljstvo u tom procesu rada. Predstave na dijalektu počele su da budu sastavni deo repertoara Pirotskog pozorišta 90. godina. Publika pamti čuvenu trilogiju rađenu po tekstu Miodraga Simonovića koja je otvorila vrata pozorišta Pirotskom govoru po kojem je Pirot prepoznatljiv i specifičan. Na ovaj način otvorena su vrata i pirotskim zavičajnim piscima. Pored Simonovića igraju se predstave rađene po tekstovima Jovana Mijalkovića i Srbislava Minkovića. U sezoni 2019. i 2020. igrala se predstava Nema dade, nema bate. 2018. godine publika je uživala u komadu Ubavilo ili crnilo, a 2017. Uzare Zoji. Ako se vratimo još koju godinu unazad, tu su predstave U noći punog meseca 2013. Pančići i Rančići 2011. Kome dadomo koviljku 2009.